problém je istý a vreme je samo proteklo i bliži se početak kraja po nama komasacije. Krajem augusta osnovali smo udruženje građana protiv nepoštene komasacije, registrovani smo više u Agenciji za privredne registre i svi mi nezadovoljnici u prethodnom obraćanju javnosti i u postupku postali smo protivnici nepoštene komasacije. Za vrlo kratko vreme 135 ljudi je sa svojom imovinom pristupilo u udruženju. Naša imovina je oko 110 hektara površine i mi ne želimo komasaciju ni u kakvom obliku. Na odborničko pitanje jednog našeg sugrađanina iz sela Izvor od 27. juna ove godine, početkom septembra, predsednica komisije je odgovorila da ni u normalnom svetu u zapadnoj Evropi ne postoji idealna komasacija i da uvek postoje nezadovoljnici. Pošto nam je ona zvanično odgovorila da ne postoji poštena, mi ne želimo ni poštenu ni nepoštenu komasaciju. U zadnjih desetak dana u katastarskoj opštini Brilovac radi se obeležavanje po toj novoj karti i neko iz komisije je došapnuo da se te novo formirane parcele obrađuju. Nekoliko parcela je poorano, tako da vlasnici koji su slučajno iz Izvora više nemaju parcele. Kako smo se do sad borili samo rečima i nije nam bio potreban advokat, poznavalac zakona i prava, mi smo angažovali advokata i na naše pitanje advokat je odgovorio da je ovo klasičan primer smetanja poseda, odnosno uništavanje, narušavanje fizičkog stanja.